dobrodošli na novi video, ljudi. Danas smo tu sa kamermanom. Tu mi se šta dole i ljudi gledamo Aleksandru i Vuka. I da vidi ko je došao. Znači, ja ću ovo zaustaviti. Mora Patricija da vidi ko je došao. Iskreno, ljudi, da vam kažem, mogu da prisluškujem moju sestru. I evo me. Čekaj, prisluškujem. Da, ali mislim da će sad sve biti. Došao sam iz teretane, Aleksandra otišao spa centar. Mene? Dobro, evo, šta je bilo za napravi da pišeš? Teretana je top, nisam mogao sve da snimam zato što nije bila prazna. Kad sam snimio jeste, posle toga više nije. Tako da snimit ćemo šta radim sutra, kad budem leđi biceps, a sad im da možda masu, da se ispušira i da spava. Bacite like i subscribe. Ako ne bacite like, subscribe, Biće bum bum. kliknite like, subscribe i zvonce. I samo napišite na komentare srce za Aleksandru i Vuka. Oni su najdraži moji, što ih gledam. To je puno. Evo, mogu vam pokazati. Ovo tu da je pjeva. Ne znam ni ja. Oćeš srce, šta se pije? Naruto je zine. Daj, ne možem, daj, pravda su. Bine. Ko je ovaj lik što me gleda? Stavo kući koji tu dedo. Aha! Ljudi, biće završila. Vidite ljudi. Vrši moj kanal.